Pa, ko će da bude prvi? Ne mogu da odlučim. Jedva čekam da pritisnem dugme. Onda idem kod tebe, Mary. Odlično, već sam izabrala dugme. Super, imala si sreće. Uskoro ćeš se kupati u slatkom šlagu. Siguran sam da će ti se svidjeti. Šta je to? Wow, stvarno šlag? Tako je nežan. Super. Ne zaustavljaj se, Zak. Vreme je da ga probam. To je to, nema više, Mary. Drago mi je što sam izabrala crveno dugme. Donelo mi je sreću. Jao, slučajno sam ga pritisnula još jednom. Nisam htjela to da radim. Mary je opet pritisnula dugme. U redu, kako god hoće. Ovaj put ćeš dobiti sirovu ribu. Ne, nemoj. Ne radi to, Zak, molim te. Nisam htjela. Dosta mi je bilo šlaga. Jao, kakav smrad. Ne znam kako to podnosiš, Mary. Bolje da odem odavde. Ovdje nema čim da se diše. Moram odmah da zatvorim Mary. Tako je. Sad miris neće dolaziti do nas. Šta to radiš? Ugušit ću se. U pomoć. Treba mi svež vazduh. Onesvestit ću se. Sad sam sigurno u bezbednosti.